Mišelova porodica igra reality, njegova mama je klela moju decu. Zorica nastavlja sa optužbama. Pevača nikada ovakvog niste videli, svađe i teške reći. Upravo je počela emisija Narod pita, omiljen termin za sve ljubitelje reality formata Zadruga. Večerašnji gosti su Zorica Erić i Mišel Gvozdenović, a Dragan Marinković Maca je vaš domaćin koji će voditi program i ovu ludu avanturu. Podsjetimo, Mišel i Zorica su ljuti pevački rivali, koji su iza sebe ostavili niz neraščišćenih računa, mnogih pitanja bez odgovora i situacija o kojima nisu dali svoje mišljenja ni demant. O svemu tome će se večeras diskutovati sa gledaocima koji će se uživo uključivati u program i davati svoj sud. Pregledan je prilog o ulasku Zorice u Belu kuću. Evo kako se pozdravlja koleginica, ovo je poštovanje i vaspitanje. Evo kako sam ja nju pozdravio, a šta ona priča za mene. Odmah je počeo pevač. Ne znam zašto to sad tako, on se sa mnom lepo pozdravio, ne mogu da kažem, ali da mu je bilo drago što me vidi, to je nešto drugo. Uostalom ti kao fina kako se ti ponašaš po svirkama i uvek imaš neke komentare i zamerke, to svi znaju, rekla je Zorica. To nije tačno, a i da jeste, šta tebe briga šta ja radim i gde pevam, gde ti pevaš. Ja pojma nemam gde si ti i šta radiš, mene to ne interesuje, nastavio je Mišel. Maca je pozdravio prvog gledatelja za večeras. Dobroveče, pozdravila bih Mišela i neka izdrži. Sve što gospođa govori o sebi, tako da samo polako. Pre svega, dobroveče Zorice i vama, ako nekoga blatite morate da imate neke dokaze i pokriće. Niko za vas nije čuo, tačnije ja, za sebe kažem, ja za vas ne znam uopšte, a kažete da ste vi podgili Mišela. Zoricu jedno po čemu znamo je po portalima i Instagramu gde je ona pričala o nekom nasilju, rekla je gospođa. Nisam ja to rekla nego Kristijan Golubović, ubacila se Zorica. Ne, nije tačno. Lično sam čitala i pisalo je vaše ime, nigde se Kristijan ne pominje, molim vas, prekinula je gospođa. Sve se ovo izvrće, sve se meni kači. Niti sam to rekla, niti sam rekla za druge novine da je on buzdovan, pustite moj izlazak, odgovorno tvrdim da ga nisam spomenula, govorila je Zorica. Ma sad ispada da su za sve krivi novinari i ljudi dobro ne vide i ne čitaju, a ti si čista, dajte, molim vas, rekao je Mišel. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.